podsticanje kreativnosti i preduzetničkih sposobnosti kod srednjoškolaca. To je cilj kviza Modern Business Challenge koji organizuje Visoka škola modernog biznisa iz Beograda. Među 8 škola koliko je učestvovalo ove godine, bile su i sve 3 iz Stare Pazove, a maturanti ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić, Vladislav Gubečka i Nikola Đodan iz odeljenja Finansijski administrator osvojili su prvo mesto. Uspeli smo da ostvarimo prvo mesto. Naravno, tu su bile neke nagrade za prva 3 mesta. Mi smo dobili neki zvučnik koji je stvarno super. Generalno učimo kroz život i gledamo na televiziji, na telefonu, na internetu, učimo to i takve pitanja su bile. Takmičenje je održano online, a testira se znanje iz oblasti opšte kulture, marketinga i menadžmenta. Slično je slagalici, kažu ovi uspešni momci. Potrebno je svakodnevno o svemu se informisati i upravo internet koristiti za proširivanje svog znanja. Koliko ti je ovakvo razmišljanje pomoglo na takmičenju? Pa, pomoglo mi je tako što sam uvek nešto tražio na internetu, da li bilo neke telefoni ili kompjuteri i tako to. I onda sam zapamtio neke reklame koje su mi uvek izbacivale po stranicama i tako smo na par ovih kao zadataka smo uspeli da damo tačan odgovor na ovom takmičenju konkretno. Ekonomska škola je i prethodnih godina učestvovala na ovom kvizu, pre 3 bila također prva. Generalno je primetno da postoji slabija zainteresovanost učenika za takmičenja iz opštih predmeta. Ovo je bilo zabavnog karaktera, na šta ih treba podsticati, jer svaki vid provere znanja je dobar, smatra pedagog Branislava Dobrić-Bojanović. Za tu vrstu ove takmičenje su vrlo ovi naši đaci tu pozainteresovani. Tako da, što me negde raduje i vraća neku ovu veru da je ipak znanje kao takvo veliko bogatstvo, je nekako mišljenja sam da današnje mlade tu po generacije nisu toliko svesne značaja obrazovanja, sticanja ovih znanja iz već nekih tu okolnosti tipa koje su nas tu pozadesile. Tako da to mene negde ovde tipa jako tu poraduje. Pored provere znanja i zabave, ovakve vrste kvizova donose i nove kontakte. Zadovoljni Nikola i Vladislav sada već počinju sa pripremama maturskog, a nakon toga i prijemnih ispita na kriminalistički, odnosno ekonomski fakultet.